Gospodine Joksimiću, dobar dan. Dobar dan. Ja sam pre neki dan bio u Toplom dolu. Išao sam, kako sam rekao ovde kolegama, po istinu. Išao sam da, nenajavljeno, da razgovaram sa ljudima i našim posetiocima portala pokažem, neću da kažem pravo stanje stvari, ali da pokažem ono što se tamo događa u nekom danu kada nema medija, ako mogu da napravim razliku. Poslaću vam poruku, koju, odnosno proslediti poruku koju su mi oni rekli. Biće tamo do 26. kada ističe građevinska dozvola, jer vi nemate građevinsku dozvolu navodno kompletnu. Pa evo, najprije od toga. Pa najprije treba da kažem da su papiri ispravni i da su čisti u potpunosti, da nema nijedan nikakav problem nema i da naravno oni su i mene i tužili ministarstvo da meni građevinska dozvola, da se ukine građevinska dozvola, što ja im ne zameram, slobodno neka vode pravnu bitku. Ono što je problem, problem je što oni vode bitku čineći prekršajne krivična dela. Da li vi imate građevinsku dozvolu i da li vam ona ističe 26. Ne ističe 26. ističe, to jest, znači, uslov za građevinsku dozvolu je da se otpočne sa radovima 2 godine od dana pravnosnažnosti rešenja. Građevinska dozvola je dobijena, čini mi se, 23. avgusta 2017. godine. E sada nek gospoda pravnici vide kad je, od kad je građevinska dozvola pravnosnažna, ali bez obzira na to želim da im napomenem da izgradnja hidroelektrane se ne odvija samo na gradilištu, već se i odvija i tamo gde se montira oprema, gde se prave turbine, gde se prave cevi i tako dalje. Vi to već radite? Tako je. Znači, uplaćen je avans firmi za proizvodnju elektromašinske opreme, uplaćen je avans firmi za proizvodnju cevi. Tako da, žao mi je, ali mislim da je građevinska dozvola čista i da neće isteći tada kada oni misli da će da isteka. Poslovna tajna je sigurno, ali hoću da narod zna koliko je Dragan Josić, odnosno vaša firma, koliko su do sada uložili para? Okvirno, ako hoćete. Da, da, da. Iskreno nismo pravili knjigovodstvo da vidimo tačno koliko smo para uložili, ali sigurno preko 100.000 eura je uloženo u lokaciju do sada, što se tiče, znači, faze projektovanja, faze ishodovanja tehničke dokumentacije i sve ostalo što ide uz postojanje jedne firme, kao što su knjigovodstvene usluge, plaćanje poreza, doprinosa, zaposleni i sve ostalo što funkcioniše. Znači, mi smo tamo izvršili geološka ispitivanja, geodetska ispitivanja, hidrometrijska ispitivanja, plaćali smo državi sve uslove, sve propise, sve što je tražila, mi smo plaćali i došli smo do neke situacije gde smo dobili građevinsku dozvolu kad se nikog nije bunio, a sada ne možemo da otpočnemo s radovima zato što se jedna mala grupa ljudi, veoma dobro organizovanih, čineći krivične prekršajna dela, pokušava da ospori nešto što je zakonski donešeno i u skladu sa svim zakonima ove države. Koliko vam je vremena bilo potrebno da sakupite sve dozvole? Koliko godina, da budem precizniji? Pa prvu informaciju o lokaciji smo ishodovali negde početkom 2013. godine, a posljednju dozvolu za dalekovod smo dobili u januaru 2019. godine. Znači, eto, to je nekih 6 godina za kompletan projekat, ali za hidroelektranu smo građevinsku dozvolu dobili 2017. Tako da može da se kaže 4 godine za hidroelektranu plus još 2 godine za priključenje te elektrane na distributivni sistem, na trafostanicu 35 na 10 dok je dobro.